Pa ti kažem, nadali smo se, znaš, bili smo mladi kad su počinjeli. Tako da smo se nadali da će da potraje sve ta cela priča, bar 12 godina, ali traje će i duže. Slučajno. Sasvim slučajno, neke tamo 2002. godine, Arsa Gavrilović i ja smo seli i dogovorili se da kao napravimo neku ekipicu. Onda je Zvuk došao, počeo da radi CD studiju i tu smo se dogovorili da kao napravimo ekipicu, da krenemo i onda se ljudi menjaju, dolaze, prolaze. Na svih ovih godina puno ljudi se izmenjalo u ekipi, danas je to potpuno drugačija postavka nego što je bilo nekad, sad je akustik, znači verzija. A nekada je bilo sve i klavijatura i povremeno i ovo kao udara i kip, mislim kao veliki vek. Zabavno, naravno, pop-rock svirka, u principu to je to. Nema potrebe da se odudara nešto. Mislim da generalno jest, zato što je, čini mi se otvoren prostor za tu vrstu muzike i imam utisak, to sam već jedan put pričali smo na tu temu, da svi mi malo podcenjujemo mlade, misleći da je, ne znam, kao narodnjačka muzika jedino što oni traže. U stvari nije tačno, ovdje je potpuno, bar mi svojom svirkom dokazujemo nešto sasvim suprotno. Treba da ih uzmemo za ozbiljno i da oslušamo malo šta oni traže pa da im to i damo, stvari, čini mi se da je poenta u tome. Znaš što, nisam siguran, ali evo, nas pet je večeras ovde, puno hvali Marija Matić, Maja Kapitanović, Miško, znači, Miško sa perkusijama iz Green Puba, trenutno sam se borio prezime, ali nema veze, prosići mi Miškac. Pa eto, otprilike, to je taj neki broj desetak ljudi. Danas je to spavalo na Stepana i mene u principu, ali borimo se. Da snimimo materijal sam, znači u studiju imamo studiju i nije problem, ali sve to plasirati dalje je užasno skupo. A ovo je vreme koje čini mi se nije više za, ne znam, nisam siguran da je to pravi poslovni potez, bar poslovni potez. Ali okej, nikad se ne znam.
bilo više nego prošle godine? Jeste, ove godine je bilo više ljudi i drago mi je zbog toga. Hvala. Kao sajam, obzirom da se završava za nešto manje od sat vremena, jeste li zadovoljni? Koliko je posjećen bio? Pa mislim da je posjeta bila vrlo solidna, možda je mali problemčić što je sajam razvučen na 3 dana, ali mislim da je to bilo za Valjevo i za ono što smo očekivali da je bilo sasvim u redu. Sajam je sjajno prošao, vrlo rado ću doći sljedeće godine. Prvo moram kažem da sam zaista jako lijepo dočekan i da je nekako interesovanje zaista bilo jako veliko i da me to baš onako iznenadilo, s obzirom da nekako devojke koje su ovdje iz Valjeva ne poznaju ono što ja radim, ali ih je nekako privuklo. Privuklo su ih haljine, privuklo mi je pažnje to da zapravo vidi se da je nešto malo drugačije. Da su to dizajnerske haljine i samim tim onako je bilo veliko interesovanje. Volimo da već prodali smo, pošto mi ne radimo iznajmljivanje, isključivo samo prodaju. Prodao to je par haljina, tako da super. Da li ćete doći možda sljedeće godine? Vrlo rado ako nas pozovete. Što već dugo nismo pa kakav
da me brukaš koliko ja mogu sjaj da vratim. Ne možeš ti da trošiš koliko ja mogu ceh da platim.